Da otkažemo. Baka reka da svi treba da znaju koliki si ti debil kad te smotala ona napumpana malom na nimfomanka kao što je Goca. Mislim, teta Goca. Meni je ona cool i znam šta je nimfomanka, objasnila mi je baka. A šta je mama na to rekla? Da teta Goca nije napumpana, naprotiv. Ona je prepumpana. Tako? Sačekaj malo samo sjedin. Izvinite.